po lepo smo objasnili što se mleka tiče. Kakva je stvar kada je meso u pitanju? Ja sam često u prilici da čujem komentare ljudi da recimo meso iz ovih velikih marketa, koje pretpostavljam uvozno, nije kvalitetno kao što je to slučaj u našim mesarama. Kako je naše meso i kakve su vaše iskustva kada su mesare u pitanju? Šta po tom pitanju treba raditi? Naši proizvođači, što se tiče mesa, ne bi imali probleme i prodavali bi jako lepo svoje proizvode. Znači, kako imamo mleko kvalitetno u Pirotu, tako imamo i meso kvalitetno. Znači, poznata je pirotska jagnjetina kao najkvalitetnije meso u Srbiji, možda i u Evropi. Osnovni problem je što građanin koji ide da kupi meso, on ne zna odakle je to meso. U redu, neka država uvozi meso iz Argentine, iz Brazila, ali neka bude obeleženo. Znači, obeleženo da je iz Argentine, da je zaklano pre godinu dana, pre 10 godine, da ja kad ulazim kao kupac, da znam šta kupujem, i to neka bude nekim određenu cenu. A sam kupac koji dolaze, on će da se odluči da li će da kupi meso iz Argentine, koje je 10 godina stara, a ima istu cenu kao što je zaklano kod nas juče i danas došlo u prodavnicu i ima istu cenu. Znači, osnovni problem je što mi ne znamo šta kupujemo. Oni su država odredila iz koje klanice dolaze. To nije dovoljno. Znači, klan dolazi iz klanice Orejovice ili bilo dakle. Znači, bitno je gde je zaklano i kad je zaklano. Znači, na zapadu cena mesa pada svakodnevno. Danas ako stigne meso u mesari, cena je jedna, sutra je već druga. Drugi problem je problem otkupa. Znači, kod nas uglavnom prodaju telad, što se tiče bikova, tu kupuje klanicu, imamo koja, mislim, plaća dobro i na vreme, ali telad su problem. Znači, to još uvijek država nije rešila do kraja kako sa otkupom teladi, mada postoji po zakonu, postoji trgovci stokom, ali malo tih ima trgovaca stokom i to još uvijek se radi na nelegalan način. Mi u veterinarskoj klinici nastojimo da to što bolje legalizujemo, da poljoprivredni proizvođači, što nam je osnovni cilj, nemaju probleme. Prošle godine smo bili podneli 600 prijava, ne mi, to je, mi predajemo to veterinarskoj inspekciji, dalje veterinarska inspekcija predaje prijave sudi za prekrše. Znači, ove godine nastojimo da toga što bude manje i prinuđujemo trgovce, znači bilo legalne, bilo nelegalne, da obavezno odjavljuju grla koja kupe. Moram da priznam, i dalje imamo tih problema, i dalje trgovci teraju neobeleženu telad, telad bez transportnih uverenja, bez zdravstvenih uverenja, i pokušavamo da stanemo njima na put. Mislim da ćemo od nove godine, prvi put kad neko prekrši zakon i ne uradi sve kako treba, obustaviti njima izdavanje tih zdravstvenih uverenja i transportnih uverenja, a sve to u cilju da se zaštiti naš stočar, koji je meni kao firmi najbitniji. Ja gledam da, i trudimo se, ne samo ja, nego svi mi u veterinarskoj klinici, da što bolje rade, da što više zarađuju para, da bi mi imali što više od njih da uzmemo.